Javno preduzeće Komunalac u 2023. pozitivno je poslovalo. Finansijski izveštaj ovog javnog preduzeća usvojio je lokalni parlament na posljednjem zasedanju. Ostvarena je dobit od oko 3 miliona dinara, kaže za televiziju Pirot Boban Tolić, direktor Komunalca. Prihod je bio 77.681.000, rashod 474.142.000, dobit 3.539.000 dinara, što je eto jedno pozitivno poslovanje. Po meni onoliko koliko bi trebalo da bude dobit, mi ne želimo da imamo ogromne dobiti, jer onda bi to značilo da nam nije korektna cena prema građanima. Tako da evo, jedna uspešna, dobra godina za nama i ja to stvarno mislim i to ću svuda braniti bez obzira ko je preko puta i ko zastupa možda i neke drugačije stavove. Komunalac obavlja 10 komunalnih delatnosti. Ovo javno preduzeće u ovom trenutku upošljava 206 radnika. Trenutno je upošljeno 206 radnika. Od toga je 156, ja mislim da je možda 156 je u stalnom radnom odnosu, ostali su na privremenim, povremenim poslovima, na određenom onom, u određenom statusu, u statusu radno određeno vreme, kako se već zove, dobro. I ostatak je nekih, pa 35, 6, možda i nešto više su radnici preko agencije. Komunalac čisti oko 400.000 metara kvadratnih ulica, od kojih se pere 360.000 metara kvadratnih po kategorijama. Veoma značajan segment rada je prikupljanje otpada kao deo velikog sistema upravljanja otpadom u Pirotu. U prošloj godini smo deponovali oko 7.337 tona, ajde evo precizno, pošto mi je taj podatak baš tu, industrijskog otpada, i skoro 15.000 tona komunalnog otpada od građanstva. Tam imamo oko 16.600 korisnika u gradu i selu, znači oko 4.000 i u selu, nešto manje za nekih stotinak, ostatak je u gradu. Što je otprilike negde tona po domaćinstvu, ajde neke 900 kg kada se to lepo precizno podeli, po domaćinstvu za godinu dana. U prošloj godini prikupljeno je oko 700 tona suvog otpada, a plan Komunalca je da prikupi 1000 tona ove godine, kaže Tolić. Za prikupljenje i selektovanje otpada obezbeđena je neophodna infrastruktura koja omogućava građanima da na mestu nastanka razvrstavaju otpad.